Podrška pristupu finansijama i novim tržištima za mala i srednja preduzeća jugoistočne Srbije kroz projekat Centra Novitas. Aktivnosti se odnose na podsticaj radu i malim i srednjim preduzećima, a ciljna grupa u projektu su pre svega mladi i žene, kao ovako ugrožena grupa u toj oblasti. Projekat je pre svega fokusiran na praktično znanja. Znači, u toku projekta će se realizovati tri obuke u Pirotu, Nišu i Zaječaru i pre svega su namenjeni malim i srednjim preduzećima i preduzetnika sa teritorije okruga jugoistočne Srbije. U toku projekta jedna od ciljnih grupa će biti i žene preduzetnice za koje smo spremili posebnu aktivnost koja se tiče promocije njihovog poslovanja. Predviđena je izrada kataloga proizvoda 10 preduzetnica i sajta preko kog će moći da predstave i prodaju svoje proizvode u Srbiji i inostranstvu. Pre toga, one će pohađati i obuku o tome kako pojačati svoju marketinšku poziciju na tržištu. Realizacija projekta, dodaju iz projektnog tima, značajna je i za razvoj lokalne zajednice. Sama tematika ovog projekta doprinosi jačanju lokalne zajednice u segmentu privrednog sektora jer doprinosi boljim veštinama i novim znanjima lokalnih privrednika. Pre svega mislim na mala i srednja preduzeća i preduzetnike. Ovakvi projekti su pre svega značajni zato što pokreću jednu inicijativu lokalne zajednice, podstiču lokalnu privredu da se uključi u savremene tokove privređivanja i time indirektno doprinose boljem životu i boljem standardu u svojoj lokalnoj zajednici. Projekat je podržala Evropska unija kroz program EU Pro. Počeo je u novembru i traje do 26. maja.